plan i program koji je usvojen negde u decembru prošle godine, ali taj plan se donekle menja i stalno nadograđuje. Ali ja ću vam reći šta je to po planu. A po planu je još nekoliko sokaka u selima, znači Bari Čiflik, Gnjilan, Držina, i tamo sledi asfaltiranje tih sokaka, tako da ćemo mi pre toga morati da uradimo kompletnu infrastrukturu kada je u pitanju vodovod. Ono što možda nije bilo prošle godine u planu, a što ćemo svakako raditi, radit će se i asfaltiranje ulice od semafora prema ulici Vojvode Mišića. Mi ćemo tamo morati da uradimo zamenu priključnih vodova, tu smo imali česte kvarove, tako da nas i tu očekuje angažovanje u onom trenutku kada direkcija pokrene gradilište na ovom prostoru.